U ovoj epizodi gledat ćete. Jesmo vi dali pare čoveku? Dobro, verujem, dobro. Stavljaj ovo ovde. Kako vide? Gotovo, kad palite? U rednu kuhinsku. Koju drugu ima ba? Uveć. Pa ide japanski deo na nemački motocikl. Ti bre po ovom mutantu sklapaš ovaj motor. Pa da. Bane, opso, prvi put sam ga čuo. Ne tiraj, ne vuci brega, da radilicu napolje. Ja bi na tvom mjestu plako. Ti ja. Kreneš na Frušku goru, a nemaš rezervnu bregastu. Bregasta iz Engleske. Nikad nećeš dobiti. Priča dalje teče i Bane uzima specijalnu mast. Ono koje sam rekao da nikad nećeš dobiti. Nisam je dobio na GS-u, ali sam je dobio na R60. Stigla Bregasta iz Engleske. Slobo, legendo, hvala ti mnogo. Slobo je lik jedan koji mi je pomogao da dođem do Bregaste i da dođe do Srbije. I ono što je još važnije, Sloba je svetski prvak u pravljenju custom motocikala. Tako da naći ću njegov sajt ili neku informaciju, pa ako volite to, možete i da pogledate. Šta da radim s Bregastom, Bane? Da je spustim ovde pored Bregaste. Bane će sad da ovlaži motor. Nabijeni novi ležajevi. To sam ustupio moje, a sebi sam naručio bolje, normalno. Mast za montažu ovako motora. Delova, jel? Da, vidiš, malo je gusta, da zbog prvog paljenja, Sve to kliza. pa da ne bude suvo, znaš, dok ne povuče pumpa i to. A ti si tutnuo, dok sam ja niđi nosio piće napolje, ti si tutnuo, ovo je radilica unutra. Da. I nema onog aksijalnog lufta. Pa to sam ja sve izmerio. Jedan tvoj leže je zadržan, koji je dobar, a drugi sam stavio Tvoj. nov. Jel šta možda se desi ako ovo sad ne stavimo? Da spadne radilica. Neće da spadne radilica, možda se izvuče malo tamo i onaj aksijalni ležaj može da ispadne iz svog ležišta i onda je problem, mora sve da rasturamo da bi ga vratili. Dosta i dva. Dobro. I onako skidamo, jer moramo da stavimo i onu oring gumicu. Pre neki dan si menjao prednji i zadnji amortizer na BMW GS 1200, recimo 17-18 godište. Šta si sve skinuo sa motora? Ceo motor. Svašta. Pa šta bi više volio, da menjaš amortizer ili da radiš generalno na ovako nekom starom motoru? Generalno. Generalno na starom, a? Nov ležaj, nabijen, razbušene ove rupice ovde, za uljne kanale koje podmazuju posle kroz brezone klackalice. I ovde isto je izbušeno, urezan navoj. Ovo je samo osiguranje da, ako se kojim slučajem ležaj okrene, da se ne izgubi podmazivanje prema klackalicama. Da. To će videti u mom videu malo detaljnije kako se sve radi. To kako se stvarno radi, gledate na BMW Motogaraža by Bane, a ovde gledate malo drugačiju varijantu rada. Pa ne, slobodno sipaj ti to, Bane. Sipaću. Slobodno kilo to stavi. Gle, vidi, cvrc. Pa ne miriše, ličilo mi je, pošto je ovako crveno, ličilo mi da miriše na neku jagodu ili malinu. Ali ne miriše ni na šta. Inače, Bane me iznenadio pre neki dan, pošto moj zadatak je bio da odnesem blok motora i još neke dekle i raznorazne stvari da operem. I kad sam rešio, pošto sam malo duže razmišljao o tome kad ću, šta ću zbog vremena, ja zovem Baneta, to jest dan kad sam dogovorio da zovem Baneta da pokupim sve to, Bane mi šalje fotografiju, dva bloka motora sijeju kao čaša, kao što je moj i kao što je Bane. 7-8, Bane, pravi žurku, brate, izvini, molim te, nema tine. Ne snimaj to, bre, doći. Će biti živa svirka, ne, bit će nju grupa svira. Znači, 21. kod Baneta na žurku u garažu.
To sam rekao za kameru da drugi ljudi znaju. Kaže, Bane, ako tako nastaviš, vozit ćeš motor sledeće godine možda. Nisam to rekao do 32. recimo. 32. je rekao, da? Nisam te čuo, izvini. Jesmo vi dali pare čoveku? Ne, evo sad ćemo odmah. Zupčanik, Semering, ovaj deo uljne pumpe, fali nam onaj drugi deo uljne pumpe, valjda će ga Bane naći, španer. Karburator, mora i karburator, da. Nije, treba i karburator. Ovo je drugi deo uljne pumpe. Drugi deo uljne pumpe odnesem. Čekaj bre, to će mi kaži da ga ja danas ne vozim. Rekao sam ti 32. Johnny, ja danas ne vozim motor. Kako ti muku imaš? I da ti kažem jednu stvar. Ti si zvao ljude, brate, 21. dođu ovde kod Baneta. A znaš šta je 21. Vraćanje tvoje mašine u motor. Mi ovo nećemo do polovine marta sve završiti. Stavljaj ovo ovde. Ubacaj ovo šeo, ti meni. Do marta, ali 32. Bane. Daj ovo, Bane. To je za prvu brzinu. To ti da ubaciš. Ovo ide, Bane, opso, prvi put sam ga čuo, s oproštenjem. Jedi, Bane, stvarno, šta je? Ovo je bre za svećice. A šta radiš sa njim sad? Ništa, stavljaj ovo mašinu. Ajde, beži. Stvarno? Ja ovo da uradim, Bane. Ajde. Sad stražiš. Kaže isti MZ. Brate, isti MZ, mogu zajebavati. Ko bre? Pa ovaj tvoj brat. Jedino može da bude MZ isti kao on. Da li ide ovako Ili kontra. ili ovako? Pa ako uzmemo sve u obzir, ide ovako. Jel onda ako ide ovako, kačio bi lanac ovo? Dobro. Mada lanac prolazi pored ovoga, onda moguće da ide i ovako. Pa kako ide? Ovako. Pa dobro sam rekao. Pa dobro si rekao. Da, ima Pa ovo. kako znaš da ide tako? Pa zato što ovde ima ulegnuće. I kad bi išao ovo skroz do dole, lanac bi ovo drljao. Šta je to? Ima nešto piše. Reper. Aha. Koji posle moramo da ga uzupčemo. Made in Germany. Vidiš niču kako me obradovao jedan lik. Koga? Mene. Da šta? Zvao me da mi kaže da je on prethodni vlasnik ovog motora. Pre nego što je prodao ovom Čiči. Ovo plavo? Ne, pre njegovu Mog. Ha, dobro. Kaže, otvori menjač, ja sam otvara. Kaže, nešto nisam dobro uradio. Si rekao hvala. Pa ne, ali dobro, pa pazi, lepo, super. Pa dobro, ti ga otvara svako. Ne bi. Pa ne bi ga otvarao, ali do... Svači da ga otvara. Hvala mu na... A šta, pa gdje je moj motor? Da kažem. Banet. Na tavanu je gore. Pogledaj, nema ga ništa, nije ostalo, ni dugmiće nisu ostali. Pa ne, ja sam merio pritisak, ali nisam na taj način kad mi je vregaste. Šta je sad? Pa vidi, sad bi ti rekao nešto. Ali ti ne psuješ. Ali ja ne psujem. Sad ćemo da stavimo ovo u rerno. Da se greje. Jel ima majonez? Ovo ću samo lepo da upadne. Ne smemo da nabijamo. A čekaj, u rernu kuhinsku. Koju drugu ima be? A će da ispadne gibanica od toga. Pa ti fenjer imaš. Vidi šta si uradio s fenjerom. Ovo nam treba. Moram da snijam da me ne bi krenuo da menja njegove i moje delove. Ja znam da su njegovi bolji, ali nekad se ne zna. Bolje delove sam ti sad stavio. I šta je spreda dobro, bregasta. Pa da mi nju isečemo ovde I zavarimo. i zavarimo. Može. Daj da ih uporedimo kakvi su, a? Vidio sam. Ovo je manje istušeno od ove. Jeste. To ja vežbam za moj motor, da kod mene nešto ne zazna. Vidim ja, znao sam ja. Jel vruće, ba ne? Evo ga. Je legao do kraja. Znaš šta, tu nema udarenja. Treba je onda najđe nego
skroz, ali možda sam ja malo sporije odradio, ali ovo je baš lagano. Ili ti rerna dobro ne greje? Ne, greje dobro. Sada vraćamo bregastu. Da. Je li ovu? Tu. Ovu slomljenu? Da, za nju smo sigurni da je radila. Sve podmazuje, čovječe, svaki detalj, a? Jo, srce me boli. Jel te boli, a? Kako i ja sam došao na red za tu mas. A to nije ona ruska. Nije, ali gdje ti je ona ruska? Imam i rusku, a... Nju čuvaš za sebe. Nju čuvam za sebe. Pa da, znam. A šta pre ovoga mora da uradimo? Pre nego što stavimo bregastu? Da. Pa moramo verovatno uljnu pumpu nešto. Ne. Moramo da nađemo kajlo. Pa to je ulicni deo. A few moments later. Kako otprilike izgledaju delovi? Nije. 2 hours later. Nije delovi kamburatora. 3 hours later. Nije. 6.5 hours later. Ovo je Semmering. Vadite lepe dekle. Approximately 10 hours later. Nije. Tu je, ja sam pre neki dan to, 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. To bude poslednje, šta je ovo? Evo. Eto ga. Nije posljednji, ali je predposlednji. Kao što stavljaš kajlicu sad? Pa kako ću posle da je stavim? A zar ona ne treba da blokira uljnu pumpu? Pa uljna pumpa ide s one strane. S koje strane? Sa donje strane. Aha. Ja sad je ovdje kućište i kako ću da priđem da nabiješ. Da prostiš? Da. Ne da prostim, da nabiješ. Pa to. A pogledaj ovdje. Da, to je to. Da. To je to. Možemo mi sad da stavimo lanac, možemo? Pa da. Evo, već je marno leže, A vrateš samom sebi. Evo vidiš, evo mu u ruci, I dok se mi ovde mučimo, mukotrpno. A on se smeje. On se smeje, jel gleda? Šta gledaš? Budalaštine na telefonu. Ovo je ležaj koji smo kupili u Koju. Kojo? To je japanski. Japanski. Pa li ide japanski deo na nemački motocikl? Pa vidjet ćemo. Ali to nećemo sada stavimo, to ćemo kasnije. To smo samo gledali. Budemo stavili lanac, jer moramo sada da ga uzupčimo. Isti kvalitelica. A s koje ćemo strane mi to da kajlujemo? Pa sad donje. Ovo izgleda kod drug leže, bane. Pa mogli smo da ugradimo taj veliki Mirons. Pojeo sam Toblerone, popio sam jednu rakiju, pojeo sam vojnu picu, sada pojedem tvoju Bane picu. Bane, pa nama se ne isplati da ga zovemo. Pa nismo ga ni zvali. Ovo je jači. Šta? Od 2 pačete pojeo sam. Ma on na dijeti. Vidi, pošto je rekao da će on da kuva, ja sam se ipak najeo pre toga. Ja sam kuvao danas. Sad pamti sve zvuke. Ne pa pitaš šta mi se ovo čuje? Da. Pogledaj kako je legao. Vinku. Pogledaj ovaj kako je legao. Vaša vagu. Tamo na ono. A, ko bebina guza. Ovo je bilo jedno od bitnijih stvari. To sam dela pizza kad je topla je dobra. Kilo ključ. Dobro, Bane. To smo stegli. Sad lanac. Bane, aha. Ne tiraj, ne vuci brega za bradilicu napolje. Ma samo sam htio da uparim. Lakše nam je ovde ovako sada ubacimo, znaš, kad je ovde neko da ga... Sad to bi trebalo da ide ovako. Sada treba biti majstor. Što mi nismo. Sad bi nam trebao Rajković. Hoće ga zovemo? Nemoj moliti. Ne, mi diraš Gosan Rajkovića. Ja ga mnogo obožavam. Vodi ga kući, jel? Pogled sad ovo, a sećaš se onaj ovaj... Kako? A pogotovo tvoj nije ni ono, tvoj mogo spadne, kao s bicikle. A moje je udarovo ovde. A još je našpanovo ono ovde bio. Odlično, ala dente. Ne, samo ovo da pokušam da... Loše su. Evo ga, pošto se on okreće na ovu stranu, mi njega mora da stavimo ovako. A koji se stranu okreće? Ovako.
Sad treba biti majstor, Bane. Pa znam. No sad smo imali sreću, a sad treba da budemo majstor. Sad treba i znanje, jel? Sad treba i dalje, da. Jel mogu? Ha! Sad je Rajković. Ha! Evo, pogledaj. 3 sata kasnije. Vidi kako lepo. Je leglo, a? Pogledaj. Bravo, majstor. Dobro je što smo uzeli ovo drugo. Da, sviđa mi se, viš, ovo je glupo malo. Sad da ne otvaram kesicu. Nemoj da pogodimo delove. Ovi mali. Da, 1 po 1. Pa što je 1 po 1, nego nekako ne uliva mi baš poverenje. Smo go župčili, Bane. Još samo fali da nismo. Kako vide? Gotovo, kad palite? Sve novo, a, Bane? Sad ja nisam siguran, ali to ćemo da vidimo negde u knjigama. Da li tu idu neke podloške? Hoćeš O, N ili E? 0764. Kako bre, 0,7? Pa 0 1,0. Ili 8? ili 8. Ali nije to taj motor. 7,64. Kako si rekao tako? Ti sve pojeo i popio sa sebom. Sad možeš da ideš, jel? Ovo je malo Coca-Cola, ali stvarno mora da ide bez malo. Jel imaš srč tu, Bane? Dobro, verujem, dobro. Srčne mi jednom. Jel to PDF iz 77. Poveći. Vidi stvarno. Meni ne verujete. A će to da zveči? I dok sam se ja ovde zezečio nešto, Bane je malo zagreo leže i samo je flokete. Ali sam ga kontra okrenuo. Vidi se Japan. Evo te vidi. Sad neko kad bude otvarao vidit će Japan. Uf! Jesmo. Zašto nekad dobro snimati sve to što radite? Evo, Bane i ja smo gledali za neke šrafove, sva sreća, to smo uspeli da snimimo i znamo koji šrafov... Ajde, Vojislave, ućuti. Ne mogu dođem do reči od njega, od sebe. Istežao se na 24 Nm. Šta bre 24? 12, sam rekao. Što 12? 36 Nm se stežao šrafovi za puljnu pumpu. Stanislave. Na koliko se stežu, Bane, otprilike? Nema otprilike. Nego? 8 Nm. Bane, idemo nakrasno stežemo, tako je. To je semering zamajca, jel? Jeste. I gumicu smo stavili ovde. I sad to ti okrećeš u smeru kazaljke na satu. Šta bre okrećemo? Šrafove ti. A na ovoj slici je ovaj tvoj BMW boja. Ovo je baš lep, ovo je kroz 6. Ne, Bane, vidi ima dekle od... Kada je rezerva? Da, ali isto je kroz 7, ali samo ima... Ne, ovo je kroz 6, ovo piše 50 kroz 6. Jes, piše. Odakle njemu sad ovi dekli? On je malo dublji, ima ovde malo isto ulegnuće i njega zovu toster. A su mu ovo fabrički, brate, ovi retrovizori? Ne. Nisu, pa to je neki bre mutant, viš da nije ni sedište. Nije ni ovo je- sedište, Za nije, vidi američko dekl, tržište. vidi dekl. Pa da. Vidiš ove ovde, vidiš Čekaj, migalce su hromirani. Ti bre po ovom mutantu slapaš ovaj motor. Pa da. Ovo je kroz 5 generacija i ima u satu, vidiš, cajgir. Drži bre. Nemojte u ruču. drži? Pa smiješ se, šta treba plače, brate? Ja bi na tvom mjestu plakao. Ti ja. Tako, baš si mi iznenadio s ovim predlogom, brate. Pričamo o putovanju, a otkrićemo vam u aprilu. Sad nam ide ovaj tačak ovde na urupu. Nije ni čudo što on uzeo prvo tvoj motor da radi, da se, brate, da uđe bre u kondiciju. A meni je pričao, znaš šta, ja ću prvo moj samo da sastavim da bi ja naučio, pa ću onda tvoj. I onda kad je video u šta je udario, onda, ipak ću prvo tvoj, pa ću onda moj, onako, ne, moj, treba se farba, šraf za ram motora. Dok sam ja malo prao motor, ram i ove sve stvari da bude to jako lepo, Bane je ovde nabudžio skoro ceo agregat, izvinjam se, dobro, nije nabudžio, stavio je klipnjače, stavio je polumesece nove, Nidža se najeo, nasmeo i napio. Pojeo sam vam sve što ste imali, popio sve što ste imali. I smeo si se na sve što smo radili, jel? Tako je, i sad mogu da idem kući.
to lepo rade, čovječe. Sve teži. Sve teži i teži. Šrafove znam gde su. Sve novo. Glanc nov motor. Nešto razmišlja. Bane, da idu silne ove gume, je. Ne, to je za čep. Mene kopka sad ovdje. Šraf. Ovdje, da. Ali znam da nije unutra, sigurno nigde. Šta? Pa pretego se. A? Pa pretego se. Misliš? Ma. Agregat je pun. I težak. Čoveče, nisam verao za ovaj trenutak. Znaš šta sam smislio, Bane? Ja ću ovu bregastu da izvarim i da napravim da bude pomoćna, pa kad krenem na put da imam za svaki slučaj bregastu. Kako da idem na put bez bregaste? Pa nije ti loša ideja. A? Nije ti loša ideja. Se slažeš? Ali poneći i ove zupčanike ću ostaviti i ove polumesec i uljnu pumpu za svaki slučaj. Pa ček, ideš na put bez bregaste. Pa to vam vozla, kreneš na Frušku goru, a nemaš rezervnu bregastu. Kreneš na put bez radilice. I bregaste. Čekaj bre, Bane, razradit ćemo ga kad ga upalimo, ne moraš sad da ga razrađuješ. Kako si ti zadovoljan sa svim? Pa zadovoljan sam. Jesi. Jeste, danas smo lepo. Stanje? Stanje? Pa sve novo što je. Sve novo. Znači, agregat je pun tuto kompletu. Pa da. Manje više, ne računajući cilindre, ajde i klipove i sve. Ovako je lakše da ubacimo u RAM, što bi cimali sve kad... Tako, inače bismo ubacili u RAM, međutim, pronašli smo da je ovde šraf neki obajznut od centralnog štendera i da je ovde nešto malo krivuljasto, pa ćemo to da vidimo da sredimo i da ubacimo u RAM agregat. Šta nam je posle toga, Bane? Možemo kako hoćeš, nema redosleda. Racionalno, ako sagledamo, 4 viđanja, 5 i on bi trebao da bude... Pa dobro, imamo i karburatore da sredimo i da... Sad da moramo poručiti. Vidjet ćemo kad stavimo volan, onda ćemo vidjeti. Pa to da poručim sajle. Najdu ovde ona, kako se zovu, teflon creva, da bolje koči koliko toku, da napredimo kočenje na ovom motoru. Kažu, može da ide, ali teško staje. Što kaže, kako se zove, Miloš, mali Miloš. Da. Kaže, ide, počneš da koči. I tako kočiš. Ništa, to je to. Vidimo se sledećeg puta. Ćao.